Ovaj, mi smo bili poprilično ukopana familija, znaš, poprilično ukopana familija, ovaj, postoji velika razlika između vas, koji živite na prvom, drugom, trećem, četvrtom, petom spratu, i nas koji živimo u suterenu, postoji velika razlika, zato što se vi komši javljate sa visine, zdravo komšija, kako si, jesi mi dobro, sve, ok, javljate se sa visine. Što je Filip, što on proda to bio čoveče? Očito li Lenku da vam ne ulazim u detalje? Ja vam ne ulazim u detalje. Uvijek mi je bilo fascinantno kad prođe Čihalilenko, nosio je neki šor. Njena spoljašnjost je odavala onako baš teškog trkađiju. Ali njena unutrašnjost zapravo je jedno saosećeno ženo i tako dalje. Deda je boleo uvod, znaš, deda ko deda. Deda je radio u jednoj građevinskoj firmi, u to vreme gigantska jedna firma, sagradiše tamo pola Libije. Svi su krali stanove, jedino deda nije teo da krade stanove, zato što je bio pošten čovjek. To je loša karma, Nenade! Neće na tebi da se slugni, nego na tvojim narednim pokolenjima, Nenadi. Pa kad se u životu zapita što ti ne ide u životu, to znaš da je pre tebe zajedno. Ne znaš da krade! Ključevi, Nenade! Kakav ključ da da? Ključevi! Kad hoćeš da otvoriš vrata, ljubavna, poslovna, životna vrata, vrata zaključana, to znaš da je ključ, koga se ga zajedno. Moraš njemu da vratiš dug, da ti onda ključ života, pa možeš kroz život i ostala vrata ne radi. Ne mora da krate! Makar umeli u vlaki, u buđi, u memli, neka zlubaš švame, pa ne da ne da krate! Prolazimo baš švame, kao, čao, Nele, gde si? Na staroj adresi je. Znao sam i po imence, brat. Kapitalac Mile prolazi, u neku štraftu da je na leđima. Rekao, evo ga Milence, čao, Milence. Viš, Milence, kao švaba Milence. Samo ovako kao. Ali ono što pamtim, to su mačke. Druga mačka pa se malo porazgovaraju. Znate one dve mačke na postrešene kad kenje jedne i drugo i kao da govore. Da, ova druga mačka, ono je fuzonu. Zdravo, zdravo, vo, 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 zdravo, vo, vo. Onda ova prva kao, ajde, oj, oj, zdravo, ajde, ajde. Ja klinac, doteram te mačke. Da oteram te mačke, čoveč, onim dečjim, nemutirajućim glasom kroz prozor da ne probodim dedu, rekao... Čistka! Čistka! Čistka!